kada pokažeš... Biva u životu se malo zna. E, jest, tako to biva. Ovaj, kada pokažeš nešto tu malo, ono, nekih emocija, kad se vežeš, brate, obično najebeš, bar ja. Uvek te žena onda zajeba. Možda zato što sam ružan, možda bi bilo lakše da sam ko anđele ili tako nešto. Možda ne bi morao da se toliko ovaj, trudim da sakrijem te emocije. Ali eto, meni ovako ide. Ovaj, svaki put kad sam nekom rekao ono da ga gotim, da ga volim, da ovo, da ono, svaki put sam bio ispovređivan. A čekaj, tako... čime si ti konkretno to sada povređen? Uporno pričaš da si pokazao neke emocije i da želiš da pobegneš od toga, a kažeš da imaš non stop tu neki problem. Šta je zapravo problem sad? E ovako, znači to da je jednostavno, verovatno bi umeo da objasnim. Te stvari su vrlo komplikovane i nisu nešto sad objašnjive, sad ja tebi da kažem to u jednoj prosto prošljenoj rečenici. Znači to se vidi podsvesno, ona je, kog god je ona...